Pozdrav društvo, dobrodošli u još jedno gasiranje. Danas u našem podcastu imamo izuzetnog gosta, osobu koja je pre 20 godina otišla u Kinu da nauči zanat i postane majstor u izradi unikatnih Nike patika. Svojim radom sarađuje sa velikom američkom kompanijom. Njegova priča spraja strast za dizajnom, kulturološku adaptaciju i vrhunski zanat. Kako je izgledao put od početnika do profesionalca i šta znači stvarati nešto unikatno u svetu masovne proizvodnje. Saznaćemo danas. Dobrodošli još jedno gasiranje. Moj gost Marko Milošević Prepi. Prepi, dobrodošao u gasiranje. Kako si, brate, šta radiš? Evo, super, dobro je. Sve šta super. Se radi? Pa malo smo na odmoru sad, pa praznici, Božić, Nova godina, malo odmaranje, malo krke i u suštini sve je dobro, super. Sve kako treba, jel? Jeste, hvala Bogu. Kako je počela kod tebe ova priča oko patika? Ti si u mladosti imao taj dar za crtanje i... Pa ne, sve je počelo prvo kao ljubav prema patikama je krenula mislim, znaš i ti, svi smo, ista smo generacija što se kaže, to je počelo nekih 90. godina, najgore vreme, kad je patike su bile u suštini statusni simbol, bukvalno. Da, bile su patike skupe, pa da, bilo je 200-300 maraka, ko sad 500-600 eura. Pa kako ti objasnim, naši roditelji su naradili za platu od 10 maraka, a patike su koštale, tad su bile još uvijek marke. 180, a patike su koštale od 100, 150, 200 maraka, mislim što je bilo stvarno nezamislivo da nosiš patike od 200 maraka u vremenu kad su roditelji primali platu 10 maraka. Tako da je to bio statusni simbol, kako ti objasnim. Kad dobiješ nove patike, više si se obradovao nego sad neko dete sa nekim najnovijim iPhone-om ili ne znam nija PlayStation 5, 6, već. Tako da tad je krenula ta ljubav prema tome. I naravno ja sam... Prvo si kupovao za sebe, nosio, jel? Da, prvo smo naravno nosili jer smo tad bili u mogućnosti smo bili da kupimo jedne patike godišnje, znaš i sam. Mislim, nije bilo tako ni pristupačno, a nije bilo ni jeftino. A u priču da skupljam patike kao kolekcionar je krenula je 2007. godine. Tad sam već bio u Kini, radio sam za neku američku firmu, isto obuću, samo žensku obuću. I tad sam bio u mogućnosti da mogu sebi da priuštim neke od tih patika koje možda nekad, kad sam bio klinac, nisam mogao da priuštim. I tad je u stvari krenula to polako kao neko skupljanje kolekcija, kako se to već sad... Ja znam da si ti imao i da ste nosili ovaj model ovdje Reebok. Da. Znam da je to bilo najnovije. Pa to je bilo... imalo šta novije od toga? To je ova patika, to je u stvari jedan od mojih najomiljenijih patika kojih imam možda i najviše u kolekciji svojoj i u bojama i to je bilo tad, kako ti objasnim, vanvremenski... Da, vanvremenski... Umjesto pertli? Da, vanvremenski dizajn, mada i dan danas, da kažeš, lude i onako, to mi je omiljena patika od svih patika, eto. I da, imao sam je ta 90 i žao mi je što nisam uspio da sačuvam te originalne, to OG izdanje, eto, ali to je nešto posebno. Ali opet se prave, jel? Opet se prave. Da, uvijek sad izbacuju oni kao anniversary. Stare, nove. 20 godina, 25 godina, 30 godina. Što je super. Što je super za nas, za ljubljenike u patike i koji volimo to, eto. A šta te je motivisalo da se upustiš u tako velik korak i da odeš u inostranstvo ovdje, konkretno u Kinu? Šta me naterala ekonomska situacija u zemlji. Da, ovdje nema šta, nije moglo to da... Ovdje nisi mogao, šta si mogao da radiš i nisi mogao da živiš ni normalno, kamoli da živiš malo lepše, malo nekim normalnim životom. Tako da sam otišao tamo da, eto, što kaže, trbuhom za kruhom. I sve je krenulo, da kažem, super i evo, poslije sam toga počeo... Koliko si tamo već? Pa od 2006. godine... Pa evo, dobro sam ja rekao, skoro 20 godina. A inače u industriji obuće sam preko 25 godina. I ovdje sam radio u fabrici jednoj obuće u Čačku, pa sam poslije radio za jednu drugu firmu koja je radila isto, imala je svoj neki brend, da sam radio kao dizajn i kontrolu kvaliteta u Kini. I sad radim isto to samo za neku američku firmu. A inače sa strane radim i kao iz hobija u stvari, radim ove unikatne patike. Privatno, tako? Da, ovo je, kako bih rekao, bespoke, imam svoj studio gdje ljudi mogu da naruče patiku bukvalno kako oni hoće da im napravi. Od kog hoće materijala, koje hoće boje, jel? Sve da izaberu? Svaki detalj, znači na patici, materijal, boju,
boju konca, šta će da im stoji na etiketi, unutra u patici, pozadi, evo, znači mogu bukvalno zaberu svaki detalj da dobiju unikatne patike, jedan od jedan, što se kaže. Jel ti praviš ovu celu patiku, evo kao što sad vidimo, ova neka Turtles, Ninja kornjača kao edition. Da. Ali John pravi Nike. Da. Pa sad ću ti objasniti. Da bih ja napravio ovu patiku, naravno meni treba Johnovi od originalnih patika. Tako da ja moram da kupim originalne te patike Air Max sa kojih skinem ovo gornjište. Odvojim se, ima specijalna procedura kako se to radi i ostavljam samo Johnove od originalnih patika. Dobro. A ovo gore se bukvalno kroji, šije, sve pravi se novo. Kao u fabrici? Da, radi se inače da kažeš u fabrici. U fabrici se i pravi, da, naručuje se. Manja fabrika, Sempo Room, koji rade samo uzorke, tako da baš se radi na profesionalno, baš profesionalnim mašinama, alatima i sve to. Znači radi se bukvalno i kvalitetnije nego čak i Nike što izbaci. A kako si ti, Mare, počeo, ti nisi prvo radio za ovu američku kompaniju, nego si prvo u Kini tamo radio za neku njihovu? Da, radio sam za neku našu firmu ovdje iz Srbije, srpska firma u pitanju. Sad da ne moram da pominjem sad nije ni važno. Kako nije ni bitno. Tamo sam radio tih nekih 5 godina i onda sam prešao tu američku firmu koja radi žensku obuću. Aha. Ukratko. Dobro, tad si već imao interesovanje za dizajn patika. Da, već je to, već sam i krenuo u kolekciju da skupljam patike, da kažem. Ti si veliki kolekcionar patika. Pa jesam. To ti je neki hobi. To mi je hobi, da, imam, ono što kaže, voleo sam da skupljao sam. I dan danas skupljam, samo sad je to malo smanjeno, nije u toj meri kao što je bilo pre par godina. Jer sam većinu tih modela koje sam želeo da imam u svojoj kolekciji, sam uglavnom i nabavio. Sad ostalo tu nekih još par modela koji će vjerojatno biti kasnije nekih reizdanja i tako, ali uglavnom to što sam želeo sam nabavio. Imam kolekciju možda oko 500 pari patika. Što je ogromna kolekcija. Pa dobro. Koliko imaju ti neki po svetu kolekcionari, ti to platiš sigurno. U svetu imaju ljudi koji su imaju po, ne znam, nekoliko hiljada patika u svojoj kolekciji, mislim gdje sam ja smešan za njih. Naravno, imaju u Srbiji par ljudi koji su isto ozbiljni kolekcionari. Evo, jedan od njih je moj drugar Marko Đorđević, koga bih želeo da pozdravim ovom prilikom. Pozdrav za Marka. Max Street Life, zapratite njegovu stranicu. To je moj dobar drugar i on ima isto pozamašnu kolekciju ovako patika. A kakvi su tvoji prvi utisci o Kini kao zemlji? I o njenom poslovnom okruženju, kad si tamo se pojavio? Kakav je utisak ostavila na tebe Kina? Kad sam došao prvi put u Kinu, znaš, kad odeš, pa bukvalno kao da si došao na drugu planetu. Oni su jedno, ajde ne kažem 100 godina, ali su mnogo ispred nas u svakom pogledu. Još sad kad si otišao 2006. U svakom smislu, znači i ekonomski, i tehnološki, i u svakom pogledu. Naravno, sad nije lako tamo živjeti, živiš sam, odvojen si od porodice, od dece, od supruge. Da, porodica ti je ovdje, a ti si tamo radiš, pa onda dođeš par mjeseci ovdje, pa odeš. Da, 4 mjeseca sam tamo, 2 mjeseca sam ovdje. Znaš, nije lako. Težak je to život, ali opet moraš se nečega u životu da se odrekneš zarad nekih stvari. Tako da bih njima pružio malo bolji život i sebi, to je cena boljeg svega života. toga. Pa, naravno. Da kažemo tako. Naravno da bih više volio da živim ovdje i da mogu da zarađujem novac koji zarađujem tamo, ali trenutno ti je ovo bolja priča. Naravno. A kako izgledao tvoj prvi susret sa industrijom patika tamo? Kad si došao tamo, znači ti si kao klinac voleo patike i sve to, ali ja sam prvo to pogledao kako to rade ljudi koji ja sam radio u fabrici ovdje u Srbiji. U Srbiji sam radio u fabrici obuće, tako da sam već, pre nego što sam otišao u Kinu, ja sam već znao, mislim, imao sam iskustvo u proizvodnji obuće, u obućarskoj industriji. Tako da mi to ništa nije novo bilo u Kini kad sam tamo došao. Samo sam nastavio gdje sam stao ovdje. I kako je bilo teško prilagoditi se, malo pa su nešto i rekli, je bilo teško prilagoditi se radu u Kini u odnosu na rad ovdje neki koji se radi? Pa radu i ne toliko, poslo je to, razumeš, ista je procedura. Da li pravio cipelu, patiku, ono je to jako slično. Bilo je teško prilagoditi se njihovom kulturološkom životu, jer većina stvari, da kažeš, njihova kultura je totalno drugačija od naše kulture ovdje, evropske. Šta je tebi, recimo, normalno, sasvim normalno, njima je totalno nenormalno. A što je njima nešto sasvim okej, normalno, tebi je bukvalno nezamislivo, nenormalno.
I to je malo bilo, taj kulturološki šok sam doživio bio tamo. Međutim, evo već posle koliko godina već čovjek se adaptira na sve, tako da sad je sve okej. A koje su tvoje prve bile lekcije u izradi tamo, u procesu izrade patika? Prvo nešto što si naučio da kažeš. Ovdje? Tamo kad si prešao u Kinu. Pa tamo, kažem ti, već sam pomenuo, već sam imao iskustvo i sa radom i proizvodnje. Radio sam u Srbiji. U Srbiji sam radio ovdje u fabrici čak. Pa mislim, je li slično proces izrade? Proces izrade je jako sličan, da, kao što sam rekao. Znači, sad, da li je patika ili je neka cipela, to uglavnom je to sve jako slično. Nema tu nekih velike, nije to rocket science, pa sad treba da nešto novo da naučiš. Naravno, ima nekih novih detalja, nekih novih stvari, ali sve se to uči uporedo sa poslom. Da, usvoji se vrlo brzo. Jest. Je li uticala kineska kultura na tvoj dizajn? Pa ne, nije toliko uticala, mislim, Jer, pazi, u dizajnu ti uvek imaš neke lidere dizajna koji uglavnom svi prate neki taj pravac svetske mode, svetskog trenda. Jer ne možeš ti da radiš sad nešto totalno, da smišljaš nešto totalno drugačije nego što ostali rade, znaš. Ako svi idu u ovom pravcu jednom, ti možeš da ideš malo desno, malo levo, ali uglavnom je to u tom smeru. Ne možeš sad ideš ti lupam 180 stepeni, se okreneš, ideš u drugom smeru, praviš nešto što, jel, nećeš uspjeti u tom. U tom što si... Ne možeš raditi totalno drugačije od ostalih, znači moraš se prilagoditi tom nekom trendu trenutnom. Da li je postojao neki poseban trenutak kada si osjetio i shvatio da si ovladao, kada si osjetio i shvatio da si ovladao tehnikom izrade? Pa kako ti kažem, koji u svakom poslu ti uvek učiš. Nikad ne mogu da kažem da sam naučio sve i da znaš sve. Da, uvek ima nešto novo. Kako da ti objasnim, evo, recimo oko patika ili oko obuća, recimo. Ti imaš, evo, na primjer, ovaj mali krug je znanje unutra, a ovo okolo ti je neznanje. Sad, ako ti je krug znanja veći, naravno da ti je veće neznanje. Sve što više učiš u ovom poslu, ti u stvari vidiš koliko još uvek ne znaš. Ne znaš, znači ne možeš znaš sve. Da, ti tamo pomisliš sve znaš kad ono... Naravno, trudiš se da svojim radom i iskustvom i to da budeš sve bolji i bolji u tom poslu koji radiš, naravno. Kako je došlo do saradnje, Marko, kako je došlo do saradnje sa ovom američkom kompanijom za koju sada radiš? Ti nisi prvo za njih radio? Nisam. To je bilo... To je slučajno bilo, jel? Jako interesantna situacija. Ja sam kada ti radio za neku našu firmu koja je imala neku proizvodnju u Kini, ti obuće i tekstila. I naravno, živeo sam tamo i... Kakva je to firma? To je neka firma, one neke jeftine obuće ili šta? Pa ne, imaju oni više svojih brendova, naravno imaju obuća od 40 recimo dolara pa do 200, sve zavisi, imaš od veštačkih materijala, od kože, znači oni su bukvalno pokrivaju ceo neki taj raspon ženske obuće, od modne, od visoka potpetica, casual shoes, čizmice, zimske, uglavnom pokrivaju ceo program obuće, tako da, velika je firma. A šta sam bi pre toga pitao, izvinim, pa sam počeo da pričam o svim sa američkom kompanijom, kako si pošto sam radio za ovu našu firmu, da sarađuješ? Da, živio sam u Kini tih 5 godina, sam radio za ovu našu firmu, upoznao sam sticam nekih okolnosti, slučajno ljude sa naših prostora koji su već radili u toj firmi. Oni su malo stari ljudi, već su sad i u penziji, što kaže, vratili su se u Srbiju. Upoznao sam te ljude, onako, udružili smo se i sticajem nekih nepredviđenih okolnosti, ja sam dobio priliku da upoznam ljude, vlasnike te firme, koji su mi naravno posle nekog vremena, kada su čuli šta ja radim, prepoznali tvoj talenat. Moj talenat i to oni su me pozvali da radim za njih, naravno. Što sam ja oberučke prihvatio, naravno. I jel su ti pomogli, kako je posle uticala ta američka kompanija na tvoj kreativni rad i, da kažem, proces? Pa, dosta je uticala. Pojavile su se neke nove ideje i vizije, sigurno. Ti si išao i u Ameriku, ispričat ćeš nam? Jesam, naravno. Pa, kako da ti kažem, naravno da je uticalo na sve to, zato što je to jednostavno velika firma, gdje bukvalno imaš ljude koji se svako radi svoj neki posao i količina kolekcija i količina modela, sve to uticalo naravno da bih ja postao bolji u svom poslu, naravno da bih se afirmisao i stekao još veće iskustvo i, znaš, naravno da je pomoglo, sigurno da jeste.
puno. Znači, dali su ti sigurno neku slobodu i neke smernice Naravno, da. u tom poslu, u izradi. Da. Naravno. I kao što sam ti Je li već ipak rekao... ove patike o kojima mi pričamo, to je se prvo proizvodilo u Americi? Da, ali kažem ti... preseljeno zbog Ne, te jeftinije... patike, kao što sam pomenuo, to ja radim, to je neki moj hobi, moj posao sa strane. Da, ali generalno Nike. Ja ne radim za Nike, ali... To radim iz nekih ljubav, ali volim naravno, jer sam, kažem ti, kolekciju, skupljam obuću, skupljam patike, s tim što imam i taj talent za dizajn, tako da sam spojio nešto lepo, da kažeš i korisno, i to mi je ono više kao iz hobija radim, eto, te neke patike unikatne, to je nešto ono... I ljudi mogu da naruče, šta? Naravno, mogu da naruče. Jel mogu preko neta ljudi sad iz Srbije da naruče kod tebe patike? Naravno, mogu da me zaprate. Čuo sam i da neke poznate zvezde, da kažem, ove naše ovde, pa radio sam nekim poznatim muzičarima, voditeljima, naših ljudi, ne moram sada ih pominjem, nije emisija tog karaktera. Ali to je neka potvrda da ti radiš tvoj posao kako treba. Da, i to mi je najveća reklama, znaš, najveća reklama. Naravno da mogu da naruče, mogu da zaprate moj Instagram nalog, da mi se direktno obrate u inbox. Mislim, tako u tom principu i radim taj posao. Znači, možete da zapratite... Da, imaće i link ovde u videu, imaće u opisu videa link tvoj. M Bespoke Studio. Naravno, i bukvalno mogu da naruče, bukvalno šta požele, patiku, ono, kako god zamisle. Naravno, radim samo Air Max 1 model, to je ovaj model ovde. Znači, ili ovaj koji je, eto, neko limitirano izdanje, Atmos Elephant. Ovo je Nike-ova patika, ovo nisam ja pravio. Ali, znači, taj model radim tako da oni, eto, mogu šta god da zamisle na patici. Oni izaberu koju će kožu tu. Sve, svaki detalj, evo unutra mogu da... Je li ima tamo kod tebe, mislim, ono, daješ im tu paletu tih materijala i toga? Bukvalno mogu da izaberu sve. Je li ima ono kao klik pa promene boje? Ili što nisu vidjeli, ili što su zamislili, ili ako nešto ne postoji, možemo da nađemo neku zamenu najsličnije tome, tako da bukvalno šta čovjek zamisli u svojoj glavi, može da se 90% tih stvari može da se ispoštuje, da se pretvori u stvarno, što kažeš. A koliko je vremena u proseku potrebno za izradu ove unikatne patike? Pa, generalno nije to toliko sada da treba nekog vremena, ali treba recimo od 7 do 10 dana zbog same procedure, jer ti tu patiku, kao što sam rekao... Ne, nego zbog procedure same izrade, šta je potrebno. Jer vidiš, svaki ovaj detalj ovdje mora da se oštampa, na primjer ovdje to mora imati specijalni UV štampači koji rade UV štampu na koži, da bi to bilo postojano, da se ne bi izgulilo, skinulo. Samim tim, znači, treba mi vremena da kad se te patike koje ja kupim, originalne, koje skinem ovo gornjište, kao što sam već rekao, meni trebaju džonovi. Ti džonovi naravno treba opet da se očiste, da se prefarbaju, da se osuše. Onda svaki deo treba da se iskroji, da se prvo pripremi koža, to isto traje par dana. Mislim da se kupi, da se naruči materijali, jer svaki neko ko će na nekoj patici ima možda preko 15 različitih materijala. Onda naravno ima da se izveze, da se oštampa, tako da to traje par nekih, hajde reci, od 7 do 10 dana mi je potrebno za jedan par nekih ekskluzivnih, limitiranih. Dobro, malo pa smo rekli gdje nalaziš inspiraciju za dizajn, znači gledaš pratiš sve kako... Pa neke patike koje sam ja... Kako ili sam nešto izmisliš? Koje radim za sebe, nešto smislim, onako dobijem neku inspiraciju, onako, bukvalno, ne znam, iz života, sa interneta, iz filma, pa kao klinci to naše bilo, svi smo voleli Ninja Kornjače, taj crtan je bio aktualan, popularan, svi smo nekako još uvijek deca u duši, nostalgični i jednostavno to je bilo neko vreme kad smo, znaš, sjećamo se tih nekih lepih stvari. I eto, to je neko, recimo za ovo su bila inspiracija Ninja Kornjače, da, crtani našeg djetinjstva. Ima naravno tu dosta i različitih drugih, a dosta ljudi, dosta koje patika vidite na mom Instagramu su u stvari ljudi koji su sami dizajnirali ili smislili dizajn za svoje patike. Ja ih samo pretvorim iz njihov dizajn, njihovu ideju, pretvorim u delo. A Marko, imaš li omiljeni dizajn ili par patika na koje si posebno ponosan? Ti si malo prepomenuo patike koje sam ja pravio ili patike koje pa generalno, evo, možeš i na koje si ti pravio i ovako, koje voliš model od Nike? Pa koje sam pravio, sad ne znam, možda su ove jedne od tih, hajde recimo ove što su stvarno su mi drage, a moje omiljene patike, mislim od uvek su ove Reebok Insta Pump Fury.
Što su tebi te omiljene? Šta? Pa one su one su izašle preudobne 94. godine, da, jako su udobne, da ne da, ulazim u to. tog Ali modela. tad je to bila patika, kako da ti kažem, vanvremenska, ono, kao da je došla iz budućnosti. Nekako je bilo ispred, dizajn je bio ispred vremena. I evo i dan danas kad pogledate u patiku, ona izgleda onako ludo, što kažu, ludački, neobično, totalno ispred svog vremena. Jel imaš još, Kada je jel ti došla to iz nekog jedini filma, Reebok? science fiction Jel filma. to jedini Reebok u kolekciji ili? Ne, imam Ima još par Reeboka modela, nekih Reebok, ali najviše imam ovog modela, u najviše boja, naravno, i varijacije. Šta znam, ima tu dosta. Air Jordan patike, znači isto imam, skupljam, naravno, modele, OG modele, OG boje koje je Jordan nosio dok je igrao u toku svoje karijere. Naravno, omiljene patike, na primjer, od Nike, omiljeni model mi je Air Max 1, to je isti ovaj model koji ja radim. I od njega imam najviše, da kažeš, boja i tih raznih kolaboracija i najveću kolekciju imam od ovog modela. I ovo je isto jedan specijalan model Sean Waterspoon, to je Air Max 1 97, koje su jako skupe sad. Onda ne znam, ima sad i ove su mi, da kažeš, drage, ali su neobične, ovo su Auto Max patike koje imaju sebi motore. One su inspirisane onim patikama Air Mag iz filma Povratak u budućnost. Te su znači patike budućnosti. Ovo su patike koje imaju sebi, možete i preko aplikacije da se zatežu. Mislim, da zategne pertle preko aplikacije. Da, imaju motore u sebi, baterije, čak imaju neke lampice ovdje koje sijaju. Kako je otporno na pranje, šta, ne može? Otporne su, jako su otporne, mogu ti reći. Ne znam kako su uspjeli, ali za održavanje su skroz okej. Kao i svaka ostala patika. Sad ne znam koliko su dugotrajni ovi motori i te baterije, ali mislim da baterija čak može da se i zameni jednog dana kad prestane da radi, može da se zameni. Znači može i to, jel? Da. Ovo je super i udobne su patike. Mare, bio si u Americi. Pa da, više puta. Kako je iskustvo, šta si? Kako? Prvi put, jel tako se? Odlaziš u Ameriku? Pa, za tu firmu koju radiš, pretpostavljam, pa su te oni pozvali da se upoznaš tamo sa ljudima. Da. Išao sam i tamo i malo sam obišao tu, eto kaže, istočnu obalu, New York, Boston. Kojim si gradovima bio? Pa ajde od tih većih gradova New York i Boston. Dobro. New York mi je onako ostao upečatljiv, stvarno je grad koji nikad ne spava, bukvalno fenomenalno za provod, za shopping, za tako turistički da se obiđe je super. Mada ne znam koliko bi bio spreman da se preselim da živim tamo kad bih imao priliku to, mislim da ne bih mogao. Ne bih mogao da su... način njihovog života nekako nije to. Dok nisam otišao u Ameriku prvi put, mislio sam, Amerika, to je američki san, to je fantastičan život. Međutim, kad sam otišao, kad sam vidio način tog života tamo i kakav je život i kako je, nisam baš nešto oduševljen. Otišao tamo da vidiš tu firmu gdje... Ne, išao sam poslovno neki sastanci, neki mitinzi o poslu, o nekim kolekcijama koje smo trebali da izrađujemo i sve to. I onda kad sam vidio način, kažem ti, života, kako tamo ljudi žive i koliko se radi i da imaju mnogo malo vremena za porodicu, za prijatelje, za ovo, za ono, onda sam shvatio da u stvari mi ovdje najlepše živimo u Srbiji. Ovdje se lepo živi ako se ima sredstava za život. Ako se ima sredstava, naravno, najlepše se živi ovdje. Amerika je super, sve to lepo i na TV-u i ovo, ali ne znam, nekako nije to za mene. Marko, reci mi, kakva je razlika između kineskog i američkog pristupa poslovanju? Pa u suštini nema neke razlike, jer su bukvalno Kinezi su prepisali to sam htio. Američki princip poslovanja, naravno. Kad je krenulo to sve, te firme, ogromne, velike firme, kad su počele da proizvode u Aziju i po Kini, oni su svu tu tehnologiju bukvalno im dali u ruke Kinezima, tako da su oni bukvalno samo prepisali. Oni što se tiče nekog inspirativnog dizajna ili nešto, oni nemaju jednostavno to u sebi. Oni bukvalno mogu da iskopiraju copy-paste, da naprave sve identično, ali nisu nešto što se tiče nešto inovativnosti, dizajna i to jednostavno nemaju taj gen, što bi rekli, ne znam kako da ti objasnim. A uglavnom nema neke razlike, oni su uglavnom sve to prepisali od Amerikanaca ili od Evropljana. Kakve su reakcije na tvoje radove? Od klijenata imaš i nešto možda da izdvojiš neku anegdotu ili nešto zanimljivo što ti se... Pa nemam neku anegdotu, uglavnom su svi prezadovoljni što se tiče kvaliteta. Nikad nisam imao problem, bukvalno da neko bude, ali stvarno nikad nisam imao da neko bio nezadovoljan.
I pokazatelj toga je to što dosta tih ljudi koji su već naručivali patike od mene su poručivali ponovo. Neki ljudi, čak imam jednog, da kažem sad već i prijatelja iz Holandije koji je naručio jedno, pa 20 pari patika već je naručio od mene, sam pravio za njega. Ima iz Amerike isto jedan gospodin koji je naručio pa preko 10 pari. Tako da to je pokazatelj, znači da radimo nešto kvalitetno i dobro. Jer čim se ljudi vraćaju i uzimaju ponovo i kupuju pa naručuju, znači da je to. A Mare, kakav je grad? U kom si ti gradu tamo u Kini? Ja sam, pa dobro, za Kinu je to kao manji grad, ima Dongguan se zove na jugu, ali je 8 milijuna stanovnika. To je neki grad, kažeš, onako, manje srednje veličine, manji grad. Blizu je Hong Konga, to je skroz na jugu Kine dole. Taj neki najrazvijeniji dio industrije. Kako su se razvili? To su oni neboderi, to je Marko, napredak, to ne možeš, to moraš dođeš da vidiš. budućnost, jel? To moraš dođeš da vidiš, jer jednostavno ne mogu to da ti prepričam dok ne vidiš. Ja sam imao totalno iskrivljenu sliku o Kini dok nisam otišao prvi put. Imao sam sreću da sam prvi put sleteo u Šangaj, recimo. To je grad, pa ja ne znam sad čim mogu da ti uporedim. Znači, kad vidiš Šangaj i odeš, na primjer, u New York, čak me New York nije impresionirao toliko kao Šangaj. Eto. Ali ja živim sad na jugu Kine, gdje je najrazvijenija industrija i da kažeš najbogatiji deo Kine, pa vidiš sve te lepe zgrade i izgrađene i puteve i infrastrukturu i sve. Naravno imaš u Kini ti nekih delova, verovatno da još nemaju ni struju. Da, u nekim ruralnim nerazvijenim predelima, naravno. Ali to gdje sam ja došao i gdje živim trenutno, to je stvarno ono, ne znam kako da ti prepričam. Ishrana, kineska kuhinja, u odnosu na našu, neka paralela. Pa ogromna različita sveta. To je bukvalno nebo i zemlja, razlika je nevjerovatna. S tim što, naravno, koliko ja za ovih 20 godina sam naučio, mislim da u Kini ima čak 9 različitih kuhinja, kineskih kuhinja. I, ajde da ne kažem sad je većina, ali jedno 50% te hrane kineske mi se sviđa. Naravno, ima i nekih stvari koje su stvarno za mene neprihvatljive i da kažem neukusne i odvratne, ali ima stvari koje su jako lepe. Oni se zdravo hrane, uglavnom. Da, oni zdravije se hrane nego mi. Pa, redko možeš da sretneš na ulici. Kod nas je najzdravije, ali kod nas se jede mnogo i mesa i slano. Zaprženo ulje, začinjeno. U Kini uglavnom se jede zdravije se hrane. Redko možda vidiš debelog Kineza. Šta nam možeš reći o ovim patikama? Air Jordan 1. A to su neki posebna serija, jel? Pa ne, ovo su Lost and Found, tako se zove. Ovo je Chicago, znači Colorway je Chicago. To su patike, naravno ovo je reizdanje, nisu originalne, ali one su iz 84. godine, i 85. 86. To su prve Air Jordan patike koje je on nosio kada je počeo da se bavi profesionalnom košarkom u NBA. Mare, za mene je jedan od lepših modela patika isto. Mare, šta smatraš svojim najvećim uspehom do sadašnjoj karijeri? Jel imaš možda malo je teško pitanje, ali... Najvećim uspehom? Pa ne znam ili dostignuće, ili šta? Što si opstao tolike godine tu? Pa ne znam šta bih izdvojio. Jednostavno, to je posao koji stvarno volim. Za mene je uspjeh da radiš posao koji voliš. Koji voliš, to. To je kad se ti probudiš svako jutro i ideš nasmejan na posao, to je znači ništa nema lepše od toga, ja mislim. Brže prođe vreme i sve nekako... Nego kad radiš posao koji ne voliš i svako jutro se budiš i kažeš joj, šta je ovo, deći. Planovi za budućnost? Ovo je jako teško pitanje. Pa ne znam. I da li razmišljaš o nekom proširenju, još nekom dodatnom opterećenju oko posla i to? Ne planiram to, imam dosta mi je i ovo što sada... Planiraš li da se vraćaš ovdje u domovinu? Planiram da se vratim u domovinu, naravno. Imam neke planove sad trenutno što moram da odradim, tako da planiram nekih još možda, ajde reci, 5, 6, 7 godina da ostanem tamo. Nisam ja više ni toliko mlad. Planiram da ovdje započnem neki biznis. Možda to bude i, ne znam, da li će biti ugostiteljstvo ili će biti, nastavit ću da radim ovo što radim i sada. Stvarno ne znam, nemam neke dugoročne planove, ali to je neko, da kažeš, kratkoročni plan, možda još 5, 6, 7 godina planiram da se bavim ovim što se bavim. Pa ćemo vidjeti. Pored hobija o patikama, o kolekcionarstvu patika, ti si nekad volio i da čitaš i stripove, jel?
Jesam, da. Imam i sad. I sad Je ponekad sačuvana ta kolekcija? Pa nažalost nije, to ja Prvi i brojevi, tvoj brat, zlati, moj da. kum, Đole i ti ste skupljali to, pozdrav za Đola. Pozdrav za Đola, imali smo stvarno impresivnu isto kolekciju stripova. Međutim, to je, ko zna gdje je to sad, razumiješ. Imam nekih sad ovih novih primjeraka, imam naravno sve te stripove, imam čak i skenirano, sad to ima da se nađe na internetu, da se skine. Ali nije to, nego kad imaš... Pa nije to kao kad držiš u ruci, ali naravno na tabletu imam sve te i s vremena na vreme kad imam slobodnog vremena, da, volim da pročitam nekad malo da se to su bila lepa vremena, čitanje stripova. Kako nije? Pored stripova, automobili. I to sportski. Pa dobro, svi mi volimo, mi smo muškarci, svi mi volimo to malo kao bolje auto, ja sad nisam nešto toliko zaluđen za auto, više sam zaluđenik za patike. Naravno, volim automobil, ali nisam toliko opčinjen time. Mare, hvala ti što si bio moj gost u gasiranju. Uvek, naravno. Hvala tebi što si me pozvao. Jel ti ovo prvi podcast? Pa nije, imao sam... Jesi učestvuješ u nekom, evo sad se sjeti. Imao sam jednom isto neki intervju, smo radili sa Sneakerville i Marko, drug što sam pomenuo, imali smo jedan intervju isto. Nije mi prvi put i mislim, jako mi je drago što si me pozvao. Hvala tebi što si me pozvao uopšte u tvoj podcast. Hvala tebi što si se odazvao. Naravno, uvek ću se odvadati, jer smo mi drugari iz djetinjstva. Mare, hvala ti što si bio moj gost, evo još jedan puta, što si bio u gasiranju. Nadam se da ti je bilo prijatno super vam je ovdje. I da smo uspjeli da pošaljemo i neku poruku. Da, pitanje evo za kraj jedno. Šta bi poručio mladim ljudima koji bi možda krenuli tvojim stopama? Neki savjet imaš što, neku upornost, nešto, ljubav, kao i u svakom poslu, kao u svemu. Ako nešto voliš i veruješ u to, onda guraj do kraja, znači veruj do kraja i ako veruješ u to i posvetiš se maksimalno tome, da li je to sport, da li je to dizajn, šta god, ako se maksimalno posvetiš tome, uspjeh ti je neizbežan, naravno. Šta te gasira? Ovih dana, ovih mjeseci, ovih godina? Šta me gasira? Ne znam, Marko. Mislim, lepo mi došao sam kući, sad mi je ovdje super, ovo naša hrana, društvo. Gasira te domovina sad? Sad mi je super. Sad mi je super kad sam u Srbiji. Dobra klopa, ušuškana. Naravno, klopa, deca. Zasluženo. Zaslužen odmor, da. Pa, dragi naši, čuli ste jednu inspirativnu priču o dizajnu patika i o tome kako je jedan mlad čovjek odlučio da se otisne... On nije baš tako mlad. Sad već ne tako mlad. Ali da kažem, pre 20 godina odlučio se na taj veliki korak da ode u tako veliku zemlju i da napravi priču i evo, imao je neke uspone i padove i sve je to uspio da prebrodi i evo danas je baš bio gost u gasiranju da proslavimo taj neki uspjeh do kog je stigao i ako želite imat ćete, zapratite njegov rad. Da, na Instagramu. O tome šta radi, možete ga zapratiti na Instagramu, je li tako? Da, na Instagramu ima i Facebook grupa. Imaće i link u opisu ovog videa. Vama, društvo, hvala što ste bili sa nama. Vidimo se u nekom drugom podcastu. Do tada, ćao, zdravo.